Feta saganaki, poznato grčko jelo, uglavnom se služi kao predjelo. Pa ajde da počnemo. Za početak grilujemo breskve. Ja sam radila na tosteru, onom za sendviče, možete i na tiganju. Za to vreme pripremite ono što vam treba za pohovanje sira. Tu je susam, brašno, tvrdi feta sir, njega sečemo na trakice. Jaje umutimo dobro i onda u jaje umočimo ovu fetu pa u brašno i ponovimo postupak dva puta kako bi se formirala onako korica da taj sir ne iscuri tokom pečenja. Kada ponovimo to dva puta umočimo u jaje i završni sloj, završni deo je susam. Ubacujemo štapiće u toplo ulje, ne treba da bude prejak jer će onda susam izgoreti brzo i kroz nekoliko minuta bude gotovo sa svih strana. Okrećemo, posle odložimo na ubrus, za to vreme napravimo salatu koja se super slaže uz ovo jelo, neka kao grčka salata ali bez fete jer ćemo fetu jesti kao jel te neko glavno jelo. Sledi serviranje, vidite da se lako i brzo sprema, preko stavljam breskve, one baš osvežavaju ovo jelo. Ovdje je agava sirup, nisam imala med, ali isto je kao med, znači med se prespe preko i uživate u fantastičnom, hrskavom, mekanom ukusu. Jedete dok je toplo, da bude onako potpuno, ako se malo okladi ovaj sir zna da škripi, ali ovo je stvarno fantastično, preporučujem vam da probate. Jednostavna priprema, kao što sam rekla, vredi svakog isprljenog suda. Javite mi utiske kada probate.